13.5. Evo nas u Niškoj banji, vozimo stazu Rolling Stones. Tu nam je ekipa Mali Jakša iz Niša, moj malenko Marin iz Rijeke, evo ga Dule, to je naš šatl današnji, pa ćemo lagano da se vozimo. Imamo ekipu tu, još i ekipu paraglajdera koji upravo kreću. Lep je dan, uživamo. Niška banja, krenuli smo lakši spust, to je s pešačkom stazom za početak, za zagrevanje. Kamenjac, malo duvati na bicikl i sve što ide u to. Dobro, ima neplaniranih kamenja. Aj, dobro. Bez zagrevanja, lagano. Tinglić. Lep za vožnje. Malo se dupe zabaci, ništa specijalno. Lepa krivina. Preko kamenja. Ja baš ono ne smem. Sam baš vičan. Dobar dan. Preko kamena, jump. Lepo pešačka staza u šumi. Fantazija. Ovo je bilo zabavno. Kontra nagib. Da malo me nije odvukao dole. Ali lepo staza. Treba je uvoziti malo, naučiti trikove po zone. Biće se. Naravno, Jakša nas čeka. Ništa čudno. Si dobro.
zabavno. Lepo, ozbiljna staza. Si pao baš ili? Si baš pao ili? Baš, baš. Baš, baš, a? O tebe? Si ceo? Čitav? Ono da jesam, jesam, na ruku sam. Dobro, imaš, imaš ga. Plitko. A, prvi sam preskočio i na drugom me mi je pobjeglo. Prepumpane su mi gume. A, mogu se zbog toga. I ovaj, i samo je... A, sad smo skoro na kraju, ima jedan strmi deo i izlazimo na pet. Okay. Dobro, prije drveta. Prije drveta desno, fora pozani. Prednja kočica maksimalno. A zadnja, samo za malo kontrola. Nice. Nice. Stići. Dobro. Jump. Bravo, momci. Sjajno. I? Pa Marin je overio. Jeste. Bravo. Pa mora je da overio. Je broj 2. Istom stazom. Marin je ostao malo. Pošto ima neki rana, lagani, površni. Pa je malo ostao da... da iskulira. Bravo. Nema više. Ovo serpentine. Ovo preko kamena. Serpentina. Nema, to je to. I tako se promaši staza.
kad ne znaš. Ovo je najbrži deo. Evo kamen sa doskokom na nizbrdo. Naravno, momci su mnogo ličniji nego ja. Ali dobro. A tu je. Aj, hrabri. Jedini deo koji se pedala. Nisam stravu kasu. Pa će sigurno bude bolje vremena da prošlo. Pa kamenik deo. Ja sam više voda išla. U kameru. Marinova krivina. Ali sjajno. Drve ti iz drve. Izgubio se. Pre njega smo 100%. Bravo. Ha. Na treću vožnju ovaj sličan. Ajde. Nova staza. Idemo. Take 3. Iako nisam. Drugi snimim. Možda nisam snimio, nije ni na stravi. Ovo je lepo flow, ukrušen hara. Za nas veliki je malo ovo knap, ali dobro. Ja imam ovaj 196 i XL bike 29. Opa! Lepi su dropovi. Lepi dropovi! Nice. Bravo. Bravo, sjaj, super. Aha, bravo, naravno, to nismo znali. Znači, ideš s leve strane. Bang, lep, opa. Bravo. Šumara. Momci su označili kamenje koje je... Drop preko kamena, na drvo. Oko kamena, između kamena. Bang. Drop preko kamena. Opa, ovo je mali drop. Opa, veliki drop preko kamena. Dotekao sam kamen, nogom kamen. Što je lepo. Pa možete ovdje.
Vidimo da Marin ovo nije vozio. Sjajan dan. Popustiš malo na dropu. Opa, lepo. Popustiš malo na dropu kočicu. Opa. Opa. Malo sam ga ispravio, živ sam. Dobro je. Sve je okej. Okay. Dobro, ma dobro, sve vidim. Tu preko kamena i ovdje na ovoj dole kamena. Spao si, a? Da. Pa lepo. Da, zalepio sam se u drvo. Ali sve je okej. Okay. Aj, sve je cool. Volan je dalje malo kriv, ali to je cool. Mostić je dobar. Sjajno, bravo momci, bravo, sjajni ste. Samo tako nastavite. Super je staza. Unutrašnja strana, hopa, izvi kamena. Lepo, lepo. Preko kamena. Pa ovdje, hopa, preko kamena, hopa, bravo, hopa, kamen, kamen, pa ovo je sjajno, možda mi se čak i više sviđa nego nazove ona lakša, malo Rocky Gardena, hopa, s polja, a može se prođe, a što ne bi moglo da se prođe, bravo, super. Donju stranu, možda je zagornio, ali ja ću dole. Malo slow deo, jump sigurno. Da. Bravo, sjajan čas. Dropić, pao vode derine. Da. Evo sam na tijelu stranu. Opa. Jumpić. Opa, što je dobro! Koliko je dobro! Koliko je sjajno! Najče, odušeno. Opa, ovdje može brže da stide. Sigurno. Opa, gutao 29-ka. Lepo. Opa, sjajno. Sjajno sad. Lepo sve za milin. Znaš kako ispočio road gap, pa je? Bestinje, bro. Prelep. Ovo je sjajno. Sjajno je staza. Sjajno je staza. Hvala. Moram priznati da ovaj bučar novi sjajan za ovaj teren. Drži guma ko luda. Treba je malo jače duvati, ali drži i do jaja. Da mu drži guma, ovako ga je malo. Sada gole Kudrović. Sad kad ste malo naučili stazu. Bravo. Da ona dva gepa, ne znam koji mi kure. Marina me kulira, ali dobro. Jebi ga, koga jebe? Koga jebe? Rolling Stones, take 2. Sa Jakšom kao vodičem, prošli put je bilo sa Duškom. Da smo sad brži. Na
zove, znamo stazu. Opa. Malo sam pulao. Dobro. Opa, malo previše brzine. Dobro. Donja strana, prošli put sam prošao gore. Kamenčić, kamenčić. Preko kamena, jednog drugog. Između kamenja, pedala gore. Preko kamena, drog. Opa, opa, ide. Ide, može. Chicken trail. Malo sam pedalao. Kuće previše. Kontra nagib. Drop. Uspiš malo kočicu preko dropa. Brži smo nego šta smo. Moje drvo. Opa. Preko mostića. Nice. Donjom stranom. Preko kamena. Između kamena. Hrabrili su se baš. A paza malo. Pozicija tela igra ključnu ulogu. I centar mase. Ovdje smo prošli put. Ću pušiti ovu skoriju i okolo. Ulazak. Uvodim zjerinu. Drop. Opa, s druge strane. Vuče put. Vuče krivine na tamo. Na ovom stranu. Ovdje se spustiš. Bez problema. Ovdje okolo. Drop. Preko ovoga pičura. Nice. Odozgo. Ode pedala. Joj. S kamena na kamen. Road gap. Bravo, koga skače svaka čast. Idemo treći put. U režiji Duško. Jakša.
donjom linijom. Napuštam u Nišku banju posle 5 spusteva, 7 puta smo išli gore dole, ali smo se svako od nas 5 puta spustili i Marin ima nešto da nam kaže. Ja ću samo da pokažem. Marin ima nešto da nam pokaže. Dobro, samo sam dva. Nemam šta da kažem, ali imam da pokažem. Sjajna staza, sjajni rockabili. Baš zadovoljni svi, tako da, hvala Bogu, svi smo na broju i ništa nam ne fali, tako da... Jevi ga, Marin, to već, to mu je u navici, u krvi, što bi se rekao. Idemo se voziti.